Jo, Dragane, ne koristite toliko ove stvari kao ja. Znači, da vidite kakvih sve budaleština ima. To je strašno. Pazite sad, znate šta je onaj kao artificial intelligence? Pa, znači, artificial, ne znam kako se to uopšte može objasniti na srpskom. Nije ni bitno, aplikacija, artificial intelligence aplikacija, sad pojavila se neka najbizarnija. Znači, najbizarniji. Pazite sad ovo. U ovoj aplikaciji korisnici mogu da razmenjuju poruke sa Isusom Hristom, ali i Josipom, Petrom, Marijom i Mateom. Zavisite vi sad to. Čekaj, to su pravoslavne, jel? Katoličke. Pa ne piše, pa ne, nije bitno, mislim. Ove, subotar, šta su? Ma ne, nije bitno, nego će nam kažem. Kako nije bitno, ono, ako je katolik, možda neće naš pravoslavni odgovor. Nebitno je, ne, ja sam ovdje kažem, evo, što više čitam, što više nekad pokušavam da se udubim u stvari, ali ne vredi. Ja mislim, sad stvarno, da je većina ovih stvari koje ja čitam, koje sad mogu da nađem, da su lažne. Moj internet. Pa i internet i bilo šta, ali lažne su. Možda sam AI to radi. Razumete šta hoću ja kažem? Jel ovo je nemo... Internet može pisati kao što hoće, ali ovo, evo, gledaj ovo. Ovo ti je u novinama, oštampar. Nije internet, pa da može ovako i inako. Gledaj, slušaj vijest. Slušaj vijest. Slušam. Opasan insekt stigao u bananama. Pazi, kod nas. Do. Jedan supermarket evakuisan zbog straha od pauka koji voli banane i čiji ujed može da izazove trajnu erekciju u muškarca. Šta? Što se smiješ ti? Pa dobro, a da li... To je opasno. Slušaj. Šta je opasno? Mislim... Crveno-crni pauk od 10 cm za koga se osnovano sumnja da je otrovni brazilski lutajući pauk, jedan je od najotrovnijih na planeti. Njegov ujed izaziva hipotermiju, zamagljen vid. E pa to je opasno. Konvulzije. Da. I često izaziva trajnu erekciju. Šta više, do 4 sata erektilne funkcije kod muškarca i tako dalje i tako bliže. Zamisli to. Zamislim. Zamislim ujedete nešto tako i... Zumijem? Izvinjam, sam sako... Sad svi putuju. Da. Halo? E, ćao Magda, gde si? Evo, ništa, baš radim. Da. Šta treba, reci? Dobro, super. Mogu. Ej, nemoj nikog više zvati, znači, dovoljno sam ja, da. Vidjet ćeš, znači, nije potrebno. Ajde. Ma, nikakav problem, ajde, vidimo se. Ajde, ćao. Ha, Magda me zove, ona je još na godišnjem. Znate, Dragane, znate tamo njena mama, kako se zove, Lucija? Ne, Lucija. Nema, a ona ima tamo u PK, u Parijske komune imaju onaj stan, mali. Pokrevo, to je bio firmen stan. Pa ja sam Marijanović lođio 100 puta tamo. Jesi još bio firma stavljena? Da. Ma nego stižem, zamislite sad ovo. Stižem dvosed neke, kupili su dvosed ženi tamo gore da ima. I sada ona je na četvrtom, nema lifta. Sad ovi kao treba da doteraju sutra dvosed, ali ga ne penju gore. Misli. Plati boškić pa će momci nositi. Šta ja imam da... Žene... Kupila žena, šta ima da plaće? Kupila žena tamo preko interneta provuka karticu, šta ima ko sad da se preta? To njima piše u opisu rada, ugovora o radu. E jebi ga, Dragane, ne znam da li piše u opisu ugovora o radu, mislim. Nije, ne mogu da vjerujem. Šta je sad? Ja tačno ne mogu vjerovati. Evo pa i ovdje se počeli lagati. Pa zbog, nema šanse da je tačno vjerovati. Gledaj, čovjek DT58 tuži restoran. Traži odštetu 50.000 evra, a razlog je komad pršte. Ne, pa ja vam to pričam. Što više čitam sve luđe, ajde reci. DT58 i njegova žena MT tužili su čuveni restoran na jezeru Balkana. Gde je to? Jezero, bo to moraš ići, to je blizu Mrkonjića. To moraš ići, to je fenomen prirode. Tražići odštetu, a sve zbog komada pršte, koja je DTU i MTI, njima dvoma, napravila pakao od života. Naime, u restoranu se dijelila hrana za degustaciju, a tu je DT zakoračio, okliznio se na parče pršte
i polomio nožni palac i iščačio svoje rame. Bože, eto mu dale. I on tuži njih. Bože, znači, strah. I on tuži njih. Gdje ste, ljudi moji? Duško. Čekajte da vam pomognem. A ja, dule, nastali ste. Sad će opet s motora pao. Kad sam ja pao s motora, šta pričaš? Nemoj, ti si. Hvala ti. Hvala ti, mali. A šta je bilo, dule? Oj, ništa. A, pa jebi ga, šta će bio na Balkani? I bio apostol kad mi okliznuo se na ono parče pršte neke. Molim? Pa što je mi ga tanko bilo, isječeno ja u apostolkama i od... Čekaj, da, Duško, da ste osoba, to ste izašao. U novinama si izašao. U novinama ste izašao. A, pa jest, to je moj advokat Mićo Lampion rekao da bi najbolje bilo da damo to na štampu. Kaže, da ćemo slučaj sigurno dobiti zbog odjaka u javnosti. Duško, ja baš kvić govorim, ovo su lažne vijesti, 100%. Pa kako to da se tužio ti? Pa što i ne bi tužio? Rekao moj advokat Mićo Lampion kaže, tužit ćemo ih za teške telesne povrede, tužit ćemo ih za gubitak ove životne zadovoljstva i radosti, jel? I kaže, tužit ćemo ih za fizičku i ovu emotivnu patnju. Evo emotivnu, da. Ja bi ga Mira je potpisala papir da mi nismo imali oni odnosa, da nismo imali seksa, da. Pa ja bi ga ja sad nekako onemoćio, zatvorio se, imam neke unutrašnje, neke demone, patnju. Ali ti dolje možeš, da je. Pa dobro, ali ja ko da sam nekako u tunelu, razumiješ ko da... E, maso, ujde me nešto za ruku, neki insekcija kad sam bio u piljeri. Da nema neko sinopen. Gde ste kupili te banane? U Zrmanji. Tu lep. Malo. Šta je s tobom? Ma pusti me u pizdu materijalno. Stavite ljudi, ne mogu motor voziti. Magli mi se vidi.